Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Knjigatron YouTube kanal. Kada sam se spremala za more, razmišljala sam o tome koje štivo sa sobom treba da ponesem i zapravo dok sam pakovala stvari, na TV-u je pušten zaista jedan dobar film koji sam odgledala više puta, na koji se svaki put raskočem i koji me iznova i iznova oduševljava. Naime, ja saznam da je rađen po knjizi i odlučim da googlujem da vidim da li je neka izdavačka kuća njega prevela, kad ono jeste Laguna. Na moju veliku radost, u komšiluku sam skoknula, uzela knjigu i to je bio početak mog štiva za ovaj odmor u park. Tako je počela moja priča, a kako je počela priča u knjizi Svetlo između okeana, hajde da saznam. Čovek po imenu Tom, posle svog života tokom Prvog svetskog rata, mnogo poginulih prijatelja, vojnika i trauma, odlučuje da se zaposli na usamljenom ostrvu Janus, gdje će se zapravo brinuti o svetioniku. U nekoliko navrata njegovog zaposlenja tamo, on će isplovljavati u mali australijski gradić, u kome će upoznati Izabelu. Vremenom oni će se zaljubiti i odlučit će da započnu svoj zajednički život na istoimenom ostrvu. Kako je vrijeme odmicalo, a njihova ljubav rasla, Izzy je ubrzo ostala trudna. Knjiga obiluje opisima njihovog zajedničkog života na tom usamljenom mestu usred okeana, gde njihova ljubav sve više i više raste. On je očaran njome, Izzy je apsolutno očarana Tomom, međutim, zadovoljna je svime, osim svojom nemogućnošću da rodi dete. Apsolutno besna, razočarana i očajna, ona je jednog dana jecala na jednoj od mnogobrojnih litica na ostrvu Janus i tada joj se učinilo da kroz vetar koji nadolazi čuje dečiji plač. Mada, pogrešno reći, učinilo se, zato što se zapravo tako nešto i desilo. Kada je bacila pogled niže ka obali, videla je čamac koji prilazi ostrvu. Tom i ona su se spustili dole i u čamcu našli mrtvog čoveka i uplakanu bebu. Naravno, u duhu okolnosti koje su zatekle Toma i Izzy u prethodnom periodu, njih dvoje će pratiti svoje srce, doneći određenu odluku koja može i ne mora da se ispostavi kao najbolja. Po njih, po dete i po ljude u njihovoj okolini. Naravno, kako je ona promijenila njihove živote, šta se sve izdešavalo posle toga, možete saznati ako odlučite da pročitate ovu knjigu. Stil pisanja je veoma jednostavan, te je ova knjiga idealna za putovanja. Ono što bih pohvalila jeste dizajn korica, kao i sažetak na poleđini izdanja, koji mislim da je otkrio taman onoliko koliko je potrebno da vas zainteresuje za ovu priču. Sa druge strane, imam neke tehničke zamjerke, barem eto jednu koja mi se nije dopala, to jeste korišćenje određenih deminutiva u oslovljavanju. Recimo, u prevođenju nekih oslovljavanja poput dušice ili srce, ali konkretno dušice, verujem da se prevodilac vodio tom logikom što većeg doživljaja te nežnosti između Toma i Izzy, ali verujem da je ona mogla da bude izraženija i mnogo bolje zapravo prenesena bez korištenja tih deminutiva. Doduše, to je neko, eto, moje mišljenje, nešto što se meni lično nije dopalo, nije toliko uticalo na samu celokupnu ocenu i celokupan utisak. Šta više, ova knjiga je zaista odlična, nosi neke dubine koje na prvi pogled, eto, možda i ne biste primetili. A na naslovnoj stranici Marko Susak jeste dao jedan odličan komentar koji opisuje ovu knjigu u potpunosti. Izuzetna i dirljiva knjiga o dobrim ljudima, tragičnim odlukama i lepoti koja se krije u svakoj od njih. Ja ne bih mogla to na neki bolji način da opišem. Ova knjiga zaista prikazuje srca u njihovom instinktivnom obliku. Eto, ja sam odlučila to tako da nazovem. Ovde imamo dosta situacija i unutrašnjih kolebanja u samim likovima koje će vas naterati da vi preispitujete i sami sebe. Delo pokazuje opsege do kojih je ljudski moral i ljudsko srce može da ide, koliko neko zapravo može biti sebičan ili nesebičan, koliko može oprostiti ili koliko može zameriti. Da plačem svaki put na film i otprilike negde na pola filma krenem onako već da ridam ozbiljno, do kraja filma ja sam crvena i onako sva naduvena, to je očajno. Kada sam čitala knjigu nisam znala šta da očekujem, s obzirom da mi se film toliko dopao, ali moram da priznam da jeste bila puštena suza i možda se pitate, eto, zašto takvu knjigu nosiš na odmor? Pa,
ni sam život nije sapunica. Niti je ova knjiga, može nečemu da vas nauči, ali verujte mi da će vam otvoriti srce i otvoriti vidike na toliko načina na koje niste bili ni svesni da možete, eto, sebi dozvoliti.